će da žive i šta i kako i sve. A sve su to neke stvari koje nisu toliko trenutno njima, ne treba im trenutno biti najbitnije koliko im treba biti najbitnije njihov odnos. Realno je da njihov odnos je bio katastrofa do sad i to je činjenica. Ali isto tako, ako će njih dvoje, samo da završim, Mićo, molim te. Evo, samo da završim. Sve to stoji, sve to stoji. Gdje će možda bivšim utrašiti? I ovo se slaže, prije dva dana, tri, naravno da su ovdje bile svakakve situacije i svađe i sve to. A čekaj, sad ćemo mi njih podsjećati na sve to i da oni narednih mjesec dana pričaju ko je kome šta od njih rekao ili će pričati o nekim stvarima njihovim. Naravno. Da uspiju u svemu tom. Ja logično je, pa oni jedino ako su debili, misle da su imali idealan odnos. Cool. E sad opet isto s druge strane, ako kažu da imaju što, sad 100% jedno u drugo povjerenja, svi bi ustali ovdje skočili i rekli da lažu. Jer nema logike da imaju 100% povjerenja. Nikada u životu neće ovaj odnos biti dobro. Sami, nikada. Drugi, znači, nikada, nikada. Jedno dijete živi s majkom. Nažalost je tako. Drugo dijete živi sa babom. Ja to ne želim, ali je nažalost tako. Treći, otac njenog djeteta. Može sutra da traži to dijete, dijete rođe za Austriju. Kaže, ona mora da polaže račune. Kod koga ćeš živjeti u Beogradu? Gdje radiš? Imaš li šta? Šta radiš? Možeš imati garanciju za sve. Šta? To su problemi. Ali ne može ništa biti. Ali ne može ništa preko noći. Ali ja ti kažem, sad to je problem. Da, ali šta sa njih dvoje trebamo podsjećati na cijelu njihovu situaciju i na njihov odnos? Ja ti pričam. Sa tim sigurno nećemo napraviti. Ja ti pričam samo što je problem. A sve on znaju to. Pa ne imaju 15 godina. A suština je zato što nemaju povjerenje. Jedno budiste nemaju povjerenje. Pa nemaju, šta se nakon imaju povjerenje? Pa nema, pa jeste. Evo sad je rekao da zna da taj odnos nikad neće valjati. Eto, i šta je problem? Ne, ja znam po ovim situacijama koje... Nikad ne dobro, nikad ne dobro, nikad ne dobro. Znači, ne trebaju od tebe da budu zajedno. Da, da, ne trebaju, da, da, šta je problem? Znaš kako, s obzirom, Mićo, s obzirom što su on pokazali... Pa ko onda radi, dete? Ali vidi, Mićo, iskreno, ali vidi, nisti Einstein što si rekao da njih dvoje, s obzirom na njihov odnos, ne trebaju biti zajedno. To je logično. To svako živ će reći tako, to je normalno. Nisi otkrio Ameriku. A poenta priče da se on našao u ovoj situaciji i da je sad prioritet njihov da te stvari pokušaju da riješi. Najlakše je sad da kažu, ej, ih ti na svoju stranu, žalora svoju. Ej, ja sada pitam, evo polako, izvini, šta ti meni, kad ti kažeš da meni ništa ne vjeruješ? Šta ti meni ništa ne vjeruješ? Onda što? Ništa. Ništa mi ne vjeruješ? Ništa. Pa što onda govoriš? Ono, bit će sve okej, okay, šta? A evo, mislim, pa mislim, do večerasa, mislim, opet tvoja izlaganja, neka koja... A šta, koja izlaganja večeras? Nebitno, večera? Ne vjerujem ti, gotovo. Isto kao što ne vjeruješ ti meni. Druže, ja sam ti rekao da me ne lažeš. Ne, rekao si da ti si provuko da mi dalje ne vjeruješ. A šta ti meni ne vjeruješ sve, ajde reci, šta? Ne vjerujem u tebe, ne vjerujem u tebe. Ne vjerujem u tebe, sigurnost. Nisam sigurna u tebe. Što onda? Ajde, šta ćemo onda da radimo? Pa nemoj ti mene sad pitaš šta ćemo pa šta, da radimo. Pa šta, ajde, ja znam šta ti želiš da uradiš. Ja to, meni je to jasno, druže. Ti si meni jasno ko dan. Jel ozbiljno? Ej, pa dobro, evo vidjet ćemo. Ti si mi jasno ko dan, druže. Pa šta ti hoćeš od mene sada? Šta, ne razumem? Ništa, ja s tobom pričam. Možda misli da ona hoće da mordi. Hoće ovo značiti da svačija izjava i komentar će uticati... Normalno. Tako je, jer, Janjuš, dok smo mi nasamo, mene opominje za pitanja, da trebamo da iskuliramo, to si upravo. Da ja pričam kad on dobije neko pitanje, tako mi kažu u kontekstu, da ga podržim, da se smiram. Kad sam ja dobila pitanje za majčicu, on je meni odmah počeo da prijeti, govori, još jednom me slažeš, vidjet ćeš. Danas mi je ovdje rekao, vidjet ćeš. Znači, nemoj da me lažeš, čovječe. Ti hoćeš kad ti dobiješ neko pitanje, ne, kad ja dobijem neko pitanje, da me ti napadaš, a da ja svaki put tebe obrčem priče. Nemoj da me laže ništa. To je rekao. Obrčem priče, da. Da obrčem priče za njega jeste, kao pa dobro, to je tako, znaš. Ma nije tako, u hotelu normalno ono izgledalo, bolesno. Koje je pitanje bilo? Za svađu koje je rekao da nije bolesno izgledalo? Bolesno, ja sve ono naš, gledam da nešto... A da li si ti kriva za to? Ne. A nije ni bitno, Jeljuše, ko je kriva? Ne. A to je bitno sad, jel? Šta je bitno? To za ko je kriv, jel? Sad si ti pitao. Pa pita, ti govoriš da sam ja kriv za sve. Nisam ja rekao da si ti kriv za sve, mi smo oboje krivi. Ona govori da je to bolesno, ko da niko ne zna da je
Ja. I šta, i ti ćeš meni da kažeš da li je bolestno ili nije, jel? Ali ne, ja govorim kako kad meni dođe pitanje neko, pa opet nekako... Na koje sam ja pitanje loše odgovorio, osim da me... Za majčicu. Da, osim rekao što sam si, rekao, nemoj... E, nisam za majčicu. E, i danas si mi rekao, za majčicu nisam pričao. E, moguće da ti kažem i sada vidjet ćeš. Ne bude li dobro, vidjet ćeš, normalno. Pa ko... Ej, ako ne bude dobro, vidjet ćeš, normalno. Ne razumem, šta ti nije jasno? Šta ti nije jasno? Šta ti nije jasno? Mislim, šta ti nije jasno? Šta ću da ti kažem? Dobro je. Šta da ti kažem da je dobro? Devojko, ti si polupana. Bolesna, ne, ja sam bolestan, jel? Ne, sad si ti joj reći, ti si bolesna. U, brate, ovo, stvarno, mora se nešto riješiti. Daj, bola, nemoj, ej, Miće, ja pričam svaki dan. Ej, dođe ovo ovdje, ova situacija. Nema ona, nema ovo, evo, ja sam završio, ovo je sad konačna odluka. Ovo je moja konačna odluka, sad što ću reći, ne znam. Evo, sutra, na primjer, odlučite da se živi u Prijepolju. Evo, na primjer, ona pristaje. Evo, živite prema, ona će doći u Prijepolje, no ona će ostati kod babe u Dubrovniku. Ona će asli to da koristi, reći, aha, nije s djetom, hoće malo djeti. Sve to moj dva, pa ja ti pričam, ma ne, ja ti samo znači kažem, ima milion problema. I šta sad ako ima milion problema? Ali, osnovna stavka poverenje, znači poverenje. Znači, poverenje. Poverenje je čula ono, poverenje. Sam ja čuo njeno mišljenje o meni, poverenje i da li ona meni veruje ovo ili ne veruje. Ima, znači, dvije opcije. Da. Dvije opcije ima. Znaš šta je najna opcija? Ima dvije opcije. Najna opcija je da vas dvoje ne vidite zajedno, a da povedete o djetetova. Eto, može i tako. To je naj... I oboje se tome radite. Evo, ja, evo, ako će... Evo, i tri da se oboje tome radite. Čerka odišao sve. Da. To je. Da se o djeti vodi računa. Sad ćete mi odlučivati vi ko će kako raditi, šta ću raditi. Vi ćete mi odlučivati sad šta ću ja raditi, kako ću ja raditi. Ne, ona mora odlučivati, ona mora imati 2 grama mozga. Opet ni to je ne treba. Lupa je Lakić, ajde mi vidovnjačka agencija ovdje sviramo kurcu tamburu, brate. Po životu troje ljudi je, brate, zajebavaj. Ajde, a komentariš. Ona govori da sam ja večera sve što rekao. Ajde, vidjet ćeš na kraju šta će biti. Ajde, vidjet ćeš. Ajde, vidjet ćeš na kraju šta će biti. Ne može niko, ne možete, i oni ne mogu da znaju, ne možemo ni mi. Logično da će ovdje još da lude za sloga. A jedan čovjek ustavio u police o sto. Ne bitno, mene ne može upaliti. Pošto sam večeras izlagao 5-6 puta na pitanja, polako, neću tebe pitati. Evo, samo sekund, pošto sam izlagao večeras na 4-5 pitanja, ono nešto kako ja mislim i kako sam rekao, pričao sam kako iskreno mislim, šta je, evo, bez nje, od vas generalno, šta se nekome nije sviđalo što sam ja rekao? Nekad, samo, ali, okej, ja moram planirati. Znači, ona je kriva. Ne, ne, ja sam rekao, ja moram planirati. Recite, evo ovako, pošto vi ste slušali, šta sam ja rekao loše u ovom? Ništa, ali ona je loša. Ne, meni se isto, ja kao šesta osoba, isto mi se u jednom trenutku nije dopalo kad si rekao ono, evo vidjet ćeš sad. Iskreno, ni meni se nije dopalo. Rekao je meni danas to više puta. Ako me još jednom slažeš, vidjet ćeš. Naravno je. I danas mi je rekao. A da li ti voliš da te laže partner? Ne volim. Šta sam rekao loše? Pa možeš da joj kažeš to, da ne treba da radi, ali bez 5 puta, ako kažem 6 puta, znači, ne želim da me laži. Ja razumem i njega, ali razumem i nju. Ali ne želim da me laži. Ne želim. Za tebe. Čekajte, ljudi. Stani, Miću. Lady, mogu samo malo zbog glasa. Janjuše, jedi govno. Evo šta je ono što je, Mića je rekao ono što smo pričali tamo. Dakle, slušaj, ti si rekao da ti moraš zbog deteta svog da živiš u Beogradu. I upravo je Mića, to smo malo pričali, ona je na to ostala tiha. Da li, ja bi sad i nju pitao, ali da li misliš da će Aneli hteti da dovede i da li, sad ste potegli tu temu, Asmin, ja mislim da uživa sada. Ne znam da li sad gleda čovjek. Ovo se sad isto vreme. On uživa sada zato što je on... Ej, ljudi, ne bitaj. Zato što je on... On je ne bitaj. Zato što je on već u mogućnosti sada... Pa Mićo! Mićo, pusti me, nemam glas, jebote! Zato što teško da ćeš ti prihvatiti
da tek tako dođeš da živiš u Beogradu, što je logično, jer si navikla da živiš sa svojim detetom u Dubrovniku ili tamo, jel tako? Ali prihvatila je tako. Samo što ona sad neće to da kaže. Ona je prihvatila sada. Prihvatila je, što je sasvim normalno. I dovešće Noru da živi u Beogradu. Dobro. Pitam je, želi i ona da živi u Beogradu. Jer hoćeš Noru da dovedeš da živi u Beogradu? Da, bilo je. A misliš da će ti Jasmin to dozvoliti? Šta on ima s tim? A znaš, ti kapiraš da je on sad u mnogo većoj prednosti. Ovo sa što su ti objasnili, neki obični djedović koji vjerojatno to zna. Ako ti odlučiš da dete... Ne razumijem šta je pitaš. Od duzine oca tamo. Ne čujem šta je pita, da čujem šta. Pita da će Jasmin da dozvoli sve to. Ne možeš čuješ od ove bolesnice. Ne možeš od ove bolesnice koje reaguje samo na moj glas. Kažem da će imati više, ne znam, ali nema on ništa zakone. Sa tim, on je rekao... Evo ja ti kažem, jer imam primer drugara koji se razvoji žena odvela dete. Ako ona... I, okej. Okay. Nije tvoja, Anita. Evo, pitam se. Nije Anita problem, dvojicu. Evo, ko je problem ovo degenerit? Da li će on dozvoliti? I ovi što vrište, ja ne mogu da vičem, da se nadvikujem. Ne dozvoljam, izvoli, iskompleksirani i bolesni. I šta je tu rešenje? Ne mogu ja, glupo je bilo da ti mi dajemo savete šta je rešenje. Moraš ti meni da daješ savete, ja znam moje rešenje. Plan, moje kako bi bilo što bi bilo. Plan i rešenje nije isto. Dobro, a šta je rešenje? Neću ja, glupo je da ti bilo ko da govori. Jel ja treba da rešim? Glupo je bilo ko da ti to govori. Što se toga tiče? Jel postoji sud, reci ti meni? Zašto? Za odnos dvoje ljudi koji imaju dijete. Naravno da. A postoji sud? Naravno da. Jel tako? Za vas dvoje pričate? Pa ne za nas dvoje, za njihovo, njeno odnosa bi. Jel postoji sud? Postoji. Jel postoji osoba koja je sa mnom u odnosu i koja je trenutno sa mnom da reši preko suda te stvari? Naravno. Da li njoj može neko da određuje gdje će da živi i sa kim će da živi? Ne, o tome pričam, možda Đedović bolje zna to. Objasnili smo malo prije. Evo, sad čekaj. Mojem, ja mislim, nisam siguran u to. Prvo, mislim jednu bitnu stvar, da ona teško da će da se odvoji od Dubrovnika i Sarajeva zbog Nore. To prvo mislim, bez obzira što ona sada tebi govori drugačije. Možda grešim i daj Bože da grešim. To je moje mišljenje. A druga stvar, i tu nisam siguran, možda Đedović bolje zna, a saznaćete napolje vi, da on ima, zato kažem da mislim da sada uživaju, jer su oni već pričali o tome oko deteta, da li mu sada ta situacija u kojoj se ona izjašnjava da će doći u Beograd da živi sa Norom, da li mu je to olakšavajuća okolnost da lakše dođe? Zola malo prikaže, ne radi se o oduzimanju deteta, radi se o primarnom starateljstvu, da može da ima, ne znam kakav je još, ako je teži austrijski, a čujem da jeste, da je mnogo eksplicitniji u to, da možda dobije starateljstvo nad Norom. Onda on odlučuje gde Nora živi. Ne odlučuje ona. O tome se radi. Ako ona napusti svoje dete, koje je kod nje u Dubrovniku i u ovom, i kaže idem ja sad sa novim detetom. Jedna Nora nije prijavljena u Dubrovniku. Nego u Sarajevu. I u Sarajevu. U Linču jest. Pa onda još gore. Tim gore. I? A kako što sam ja tu? Sud, evo, pošto si rekao sud. Sud će ovako da kaže. Čekaj, gospođo Aneli, vi planirate da se udate za Marka Janjuševića, sa njim čekate bebu i planirate gdje da živite? On kaže, ja planiram da idem sa novom bebom i sa mojim mužem koji ima dete u Beogradu. Ona kaže, a vaše dete u Lincu. Pa zar onda, gospođa Aneli, nije logičnije da starateljstvo dobije otac i da dete bude kod nje, a vi dolazite na dva vikenda, svaki drugi vikend da ga vidite? Ja o tome pričam. Pa ja jeste. Onda ću reći, Marko, zašto sam ja rekao? Ovo što on govori, to je istina. Jeste. E, zato govorim, ali... ja znam. Ali postoji određeni broj godina, u zavisnosti od države u kojoj se radi, socijalni rad, o kojoj se radi, određeni broj godina do kojih se dete ne može odvojiti od majke. To znam, ali ne znam do kad je to. Pa nije sigurno 3 ili 4 godina. Ali ni ne znam da li kod njih, da je potpuno... Strihno da je samo zbog toga. Da li postoje otežavajući ili otežavajući okolosti? Da li ovo može da dođe ovdje i kaže zašto bi majko, zašto majko odlaziš od dete? Šta je tebi smiješno, generalno? Šta je tebi smiješno? Ocu je... Jel ti razmišljaš išta tom glavom? Ja da. Tu gde je dete odraslo, da se ne odvaja od bake, od dete. Ali mu je olakšavajuća. Nema pomoći. Mora ovo ćemo da vidimo šta je kad izađemo da rešimo i to je to. Ovako će se ovo, ovako će se ovo, naravno, ovo još mjesec dana. Ma nema, to su stvari dogovora i svega. Do sudu, centar za socijalni rad na osnovu njihovih izjava daje preporuku sudu. Ništa od toga, nema i bolje što nema. A ti možeš da se dogovoriš kako god želiš sa ženom, ako ste vas dvoje saglasni, uvek je. Okej, idemo dalje. Malo opširnije pitanje za Mionu.
Miona,